dragi moji. Okupili smo se povodom obeležavanja dana knjige i svi smo ovdje sa svojim omiljenim delima, romani, stihovi, citati. Tu smo da podelimo to jedni sa drugim i drago mi je što se dobar broj nas odazvao u smislu da smo mi da smo kliknuli jako dobro. Tako da, ja sam jako uzbuđena, nadam se da ste i vi, da su spremno da ovo druženje počne. Iskupaši ti oči lepo sveće, večer i jedne na kamene ploči. Znajući da ga tad ne vidi nikom, Arbanas ti je nožem izbo oči. Ali dirnuti rukom nije smel, ni otmenuti lice, niti usta, ni zlatnu kronu, ni kraljevski vel, pod kojim leži kosa tvoje puste. Milan je ovdje prikazao nešto što je u suštini jako teško za razumevanje, bar meni, sposobnost čovjeka da sa takvom lakoćom uništava sam centar svijeta, kulture i vere i samog života drugog naroda, što je po meni apsolutno neverovatno. Ljudska sposobnost da stvara i da uništava jednako. Od kada je svijet i vek, tako ovakve stvari će biti. Ljudi će se, nažalost, međusobno ne mrziti, ali teže će se podnositi. Uvijek će biti sukoba i nikad neće biti, nikad se neće sam svijet pročistiti dovoljno do te mere, ali mi je drago što su ovakvi događaji prosto oveličeni i obeleženi u pesmama, bar u takvom obliku. Jer za ljudi je mnogo lakše da se poistovete sa pesmom nego sa knjigom iz istorije. Bar lično meni. Sama tema koju bih pokrenula jeste baš i ovo što sam rekla, ljudska sposobnost da stvari i da uništa. Šta vi mislite o tom? Pa ne znam, ja mislim da u čoveku, ne bih rekla da svako ima neku dozu mržnje u srednjem na sebi, ali desi se nešto kod svakoga što to probudi. I onda se dešavaju i greške i grejecu. Tako da od čoveka ne očekujemo. Slažem se sa tim što si rekla da u svakom od nas postoji doza mržnje ili prezira. Samo je pitanje na koji način bi to ispoljavao. Neko na blaži način, malte ne i neprimetan, dok neko to koristi na jako pogrešan. Misli, zato što takav tip ljudi dosta dobro krije svoju tamu stranu. I u samoj pesmi je odlično prikazano to što je Arbanas se okomio na sam centar naroda, na njegovu vetu. We'll be right back.